šta ću se ja s 50 kuna pomoći u ono? Ma ne, ja ću. Čekaj mene, gdje mogu? Ova glava se malo stisla, a... Čekaj, sam prekrižim ovo. Joj, prevrbe mi je, joj, jeba. Mora ići do slačionice. Kaj? Mora ići do slačionice. A mogo bi ja. Načalito mi je. Ja bi trebao isti. Načalito mi je. Kako se to ispravilo samo na nule, joj. To sam ja sam. Ti si film boljši. Daj se. Evo, da li vidite kak sam pošten? Reci je Filipu sam Božem. Sam priznao da sam manja klasa, smanjio sam sinopsu. A zašto? A ne znam. Evo, savjest bude čista. O, budi pametan, kod novca savjest nikad nije čista. Šta ti je? Ja sam pošten čovjek. To će te, zato će te izvati, zato ćeš raditi. Ma da. Ajde. Tako da... Mi da stavimo tu ispod samo pa... Vani nije normalno, tamo od restorana do tu sam prohodao. Da, jel tako? No, ne, nije sad ovo. Pre vruća. Tebe nije sad ovo. Mokar sam, vruće mi je... Umilo mi je. Radi ovo, sam ti rad, raditi. Ne, ne, ne. Vidi, veto, ne, kraj se. Sestra. Jel ovo sestra? A? Jel mu ovo sestra? A ne znam jel mu sestra, ja ovo samo su brat i sestra. Samo su brat i sestra. A kako se preziva ovaj zasvita? Šimić? Koji, a kako se on preziva? Šimić? A ne pojma, jel kako se preziva? Ja mislim da je Šimić. Jel ti znaš? Kako se preziva ovaj? A je Šimić, evo. Čija je to sestra? Ali od njega, ja mislim. Njega? Ja mislim da da. Ne. Ne. Vidiš da su isti. Nije mi to sestra. Ozbiljno, nije sestra. Sad ću ti reći, sad ću vidjeti. Pitat ću ga, baš vidjeti.